Uf, kako je udoban ovaj krevet. Jeste da znaš. Pozdrav! Ćao, pa šta radiš? Ništa. Ja i ti spavali isto krevet, a? Ljudi, slušajte ovako. Malo smo se poboljšali, znači imamo armor ovaj. To ste vidjeli kad sam bio pravio. Imamo ovo, daj, To. I imamo mač, imamo pik. Najjači smo sad. Ok, sad smo razmišljali da... A šta misliš? Zašto napravio ti 4 mačeva? Pa za svaki slučaj ako poginemo da imamo posle. I sad smo rešili da idemo da skupimo dijamante. I dok mi tražimo mjesto za dijamante, da prekinemo klip. Da. I onda spojimo klip i kao nađemo dijamante. I sad ajmo mi... Ovako, zadnji klip, zadnji ovo možemo da pustimo da igramo kao, pogledaj, upali ovo na F5, ali stavi da se vidiš od napreda, razumiješ? Pak, nemamo za 2 kofe. Uzmi ovako, pogledaj. Idi 2 puta F5 i okreni se ovamo, kao ja da je gledam, okreni se. Okreni se ovamo da ja gledam. Dobro. Na 3, 4, ovako mač, desni klik. Okreni se još malo, pogledaj, baš ovako, kao ja što gledam. Ili može tako, 3, 4 sad. I sagni se. Shift i to. Najjači smo. Vidimo se kasnije, čao. Dobrodošli, evo nas opet i našli smo ovo. Ajde, ja ću ove gore, ti ove dole, može? Znači, znate kako je ovo bilo? Da mi pišu, ajde ti kopaj, ja ću gore. Čekaj da se kopam da ti ne uzmem dijamant. Znači, kopamo mi tako i on kaže na 9 RL i on ide na gore, ja kažem ajde ja ću na prvom ispod. I ja kopam ispod i tek ja kažem dijamanti. Znači, ajde sad ti ovo, beži, ja idem na gore sad, begi. Znači koje sreće i to sam... Tačno sam znao, pazite, fora je da odete na 9 RL. Znači ja sam sad na 7, a treba da budete na 9. Ili ispod 9, gore, iznad, znači tu. Ja 4 dimant, idi kuću stavi. Dobro. Vidimo se, idemo da tražimo još, čao. Evo i nas, još dijamanta smo našli, znači pogledajte. Ja sam srećnik, nađem, evo gledajte, ovdje sam našao one prvi dijamant. Prvo sam bio ja srećnik. Sad idem ja ti kopam. Prvo sam bio ja polusrećnik, ja sam mu rekao da kopa, ali dobro, sad je on. I ja kopam ovako pravo, kopam i tu nađem ugalj. I kopam ja ugalj, kopam i tek dijamanti, vidim samo ovaj gore. Ja kažem, ja uhvatim se za glavu i kažem, ja, dijamanti. Samo malo, beži se da iskopam ovo. Ajde škopam. Pazi samo da ti ne ode do tebe. I ljudi, ajde da napravim da pik pa da kopam ovaj obsidijan. Polako, nećemo još, ajmo kopaj. Dajem pik, idem ja kome. I napravi za mene pik jedan. Paži, 24 €. Oh fuck. Ja sam ovamo počeo da kopam. Koji smo se resnici? To si ja. Ti si uzeo sve stikove, ajde daj mi stik. Čekaj da pogledam da nema ovdje. Kaj stopove da pravim? Evo ti stopove, dođi do mene. Gdje si vidiš? Tamo. Dođi, gdje si? Svetli bre malo. Gore se taman peču ajel dok mi... Ja snimam i dalje, zaboravim sam dugaci, ne veze. Ne veze, vidimo se kad opet nađemo neko Pozdrav ljudi, evo nas opet. Kao što vidite, ovdje su mnoga velika poboljšanja, izvinite. Niđo, kažem šta smo sve radili i sem toga što smo našli 13 dijamanta. Da, imamo 13 dijamanta, pred početak imamo dosta levela i sad tu... Nemoj! Dole dok ja pričam. Napravili smo ovu veliku farmu, istraživali smo daleko, on je našao ovaj Sprucewood, a ja sam našao ovaj Dark Oakwood. I tu smo istraživali i napravili smo ovu ogromnu farmu. Problem je što je ovaj drugi pokušaj... Kako sam poletao? Dakle mi fly, bre? Ko mi je dao fly? Dobro, neko mi je dao fly, izvinite. Ali ja nisam. Begaj dole, ja snimam, ne snimaš ti se samo čuješ u pozadini. Znam, neko mi je dao fly, bre. Si mi ti dao? Ne, dobro, ja rekao ću padnu malo. Preskačivo zgazio si na pšenicu. Šta si ga zatvorio, bre, care? Zbog tebe, care. A ovdje gore piše, nemam sigurno, čini da ga napravimo.
Znači, napravili smo tako. I u sljedećem epizodu namjeravamo da idemo u Nether. Da istražujemo Nether, da pravimo farmu ovaca. Ovce I vidimo se u sljedećoj epizodi. u kojoj ćemo istraživati Nether i mnogi ostale stvari. A sada za kraj mogu da vam pokažem nešto. Što neću da vam pokažem, ovdje ću napišemo Aleksina i Nišina i veliko bašta. Šta si pustio tu vodu? Kralj, brate, fontana, znači, brate. I pravit ćemo fontanu možda i vidimo se u I to veliku fontanu sa glowstoneom. Da, epizodi. Pa da! Ćao ljudi, ćao!